pre svega teo bih da čestitam obe ekipama na zalaganju, na igri, protivnicima, svaka čast, zaista vidi se profesionalnost njihova, oni su čak i dan ranije, sinoć su došli, prespavali ovde u Pirotu, zaista svaka čast na organizaciji kluba, na svemu, ovo je veliki bod za nas, prvi u zoni, nadam se, jedan od u nizu mnogih koji ćemo osvojiti ove sezone. Ja imam tu praksu da ne komentarišem suđenje. Šta je bilo, bilo je, da li je bilo penala, nije bilo penala, kako god. Sudija je rekao nije bilo penala, idemo dalje, dižemo ekipu i tako. Kada sam dolazio ovde, znao sam kako oni igraju tu formaciju 3-5-2. Na sastanku sve smo se dogovorili kako ćemo šta igrati, zatvorili smo to. Nažalost, bilo je u posljednjih 10 minuta, pali smo sa snagom i ali na našu sreću bilo tu par promašenika i uspeli smo da osvojimo veliki bod za nas.